antički tragički junaci imaju taj svoj neki usud, zapravo neku grešku iz prošlosti zbog koje stradaju. Edip nema. Edip sve što uradi, zapravo uradi iz neznanja. I mora malo da ga odbranim. To jeste vreme kada su se lako potezali mačevi i nekako ubiti tada i danas nema istu težinu. Civilizacijski smo nekako danas mnogo se više jel, sabaznim i šokiram i to mnogo teži greh nego tada. Tada je bilo i pitanje časti, čak izazvati nekog na dvoboj. I ta ceo spor sa njegovim ocem, za koga on u tom trenutku ne zna da mu je otac, jeste na tom jednom uskom putu između dva grada. On je išao sam, oni su išli njih nekolicina, oni su mu rekli, aj skloni se s puta, on je rekao, neću. I udario je tog glasnika, nastavio dalje, onda ga je njegov otac zapravo ošinuo bičem, on je izvukao mač i pobio ih sve, osim tog jednog koji je pobegao i pastira koji na kraju zapravo razreši celu zagonetku. Tako da nekako, to je bila moja postavka stvari u odnosu na to, aha, u odnosu na razumevanje kako zapravo dozirati i mešati kad je trenutak u kom počinje da preovladava lično, a u kom ti opšti interesi potpuno odlaze u neki drugi, zapravo treći plan, a on jeste neko ko je dobar vladar. Mi s jedne strane vidimo nekog požrtvovanog vladara, nekog čoveka koji je već spasao grad, koji ovde obećava na početku da će uraditi po svaku cenu to. Ali, s druge strane, tu već počinje lagano da mu se kruni ko njemu zapravo radi iza leđa i šta Kreon zapravo hoće. I to zato jeste ova predstava, tu je Vito fenomenalno pročitao da ona ima elemente trilera. I on je to nama stalno ponavljao. Ovo je triler, triler, triler. Čovek traži ko je ubica, zapravo iza ima ono igranku, ko njemu namešta, ko hoće da ga skine s vlasti, ko hoće da dođe, kako hoće da ga skinu s vlasti, da ga nameste da je on krivac, da moraju da ga proteraju ili da ga ubiju, itd. itd. E sad možda sam ja otišao predaleko čak i od pitanja, ali zapravo sve je to užasno bitno i za taj neki moj osjećaj u odnosu na to kako sam ja pristupio celoj toj priči, jer on jeste, mislim, i tu je Vito stvarno bio pravo, on je nama pričao, ljudi, nemojte da mi igrate tragediju. To je triler u kom čovek traži ko je ubica, ko je ubica, ko je ubica, ko je ubica, na kraju shvati da je on ubica i eto je tragedija. I to je to.